Ove godine mi smo upisali za sada 106 prvaka. Kod nas u našoj školi od 2015. godine nemamo tehnoloških viškova nikakvih. Čak otvaramo i nova radna mesta. 106 prvaka, od toga 96 u Pirotu. Ostali su po selima, u svim selima. Najverovatnije ćemo zatvoriti izdvojeno odeljenje u Velikom selu. Imamo najavu da će se deca preseliti sa roditeljima. Još uvek to nije sigurno, međutim i to neće stvoriti tehnološki višak. Takođe, upisali smo 67 predškolaca. U Pirotu imamo 3 grupe predškolaca. Imamo grupu predškolaca u selu Izvor i u selu Krupac.